Kako izgledaju poslednje pripreme pred takmičenje, saznali smo od Velimira Stjepanovića. Ako je tri nedelje pred takmičenjem, uradim nešto što se zove taper, što je tempiranje formi. Znači, ako ja sad plivam nedeljno oko 60 km prosečno, ja ću tri nedelje pred neko veliko takmičenje spustiti na tipa 45-50, pa druga nedelja, odnosno dve nedelje pred na neki 30 i onda poslednja nedelja baš da se spusti i intenzitet i kilometraža, da se telo regeneriše i da se spremi za takmičenje. Ali ovako, kao na dan trci, ja volim da gledam nešto smešno, ono, neku seriju. Meni je trenutno ono omiljena Brooklyn Nine-Nine. Ja obožavam to da gledam i baš me opusti. Ja mogu da ga gledam 100 puta i 100 puta ću da se nasmijem. I te fazone, mislim, te neke, kao što bi bilo Prijatelji, Family Guy, te neke smešne serije baš me opuste i skrenu mi misli, jer znam ja da kad stigne na takmičenje da se uzbudi. Generalno 2 sata pred takmičenje stižem na bazen, onda neki sat vremena tu istežem se polako, spremam se, uđem jedno sat vremena pred trku, 20 minuta sam u vodi, uradim dodatni raspliv, spremim se, izađem, popijem kofein, malo da me probudi. Obučem kostim, malo me fizio izmasira, sve što treba da se izmasira i onda 20 minuta prije trke trebaš da budeš u ono mesto gdje te prozivaju, da dolaziš. I jedino drugo što uradim prije trke je uvek uzmem vodu, malo ono ko zmaj pršćem i kad se popnem na blok udarim 3 puta nazad. Ja sam uvijek tako plivao i uvijek sam tako udarao 3 puta nazad na onaj deo što se vidi iza na blok. Tako da mi je to neki ritual i znam da kad to uradim, da sam spreman. Mislim, ja sve vreme od kad krenem na bazen do tog trenutka kad se popnem na blok, meni ono trnu ruke ovdje, faca, samo od nervoze, ali trema, a to je dobra trema. Mislim, ima ta trema gdje je pozitivno i onda ima i negativna trema. Ja držim na toj dobroj pozitivni, ali ono jednom kad ja uskočim u vodi, sve to prođe i onda je samo bitna trka.